Prošle su 93 godine od kako je osnovano javno komunalno preduzeće Bukulja, a čini se da je 2021. godina bila najplodonosnija kada su u pitanju ulaganja u ovo javno preduzeće. Dan firme je nedavno obeležena, o temama koje su najzastupljenije bile u prethodnom periodu govorila je Sanja Batrićević, PR preduzeća. Sve je krenulo davne 1928. godine kada je javno komunalno preduzeće Bukulja osnovano kao jedan od prvih vodovoda u staroj Jugoslaviji i evo ove godine obeležavamo 93 godine postojanja ovog preduzeća koje radi u službi naših građana. 1993. godina bila je godina puna izazova, puna planova, problema, ali i rešenja, možda i prelomna godina za ovo preduzeće. Definitivno ovo je godina koja će biti upamćena po ulaganjima u tehničku opremljenost, po površci lokalne samouprave i neverovatnoj saradnji koja je ostvarena između privatnog i javnog sektora. I u prilog tome ide i projekat koji će uskoro biti realizovan, a to je kupovina cisterne sa pijaćom vodom koja će biti finansirana iz sredstava javno-komunalnog preduzeća Bukulja i lokalnih privrednika. U to ime ja želim da se zahvalim pre svega lokalnoj samoupravi na neverovatnoj podršci, zatim Univerzumu Kubršnica, Automontaži Orašac, zatim Bekamentu, Peštanu, Gerovitu, Fortuna Marketu, zatim imamo Zvezdu S, Zvezdu DOO, Trgošpec Ćiriću, zatim imamo kompaniju Arbag i naravno vama, našim lokalnim medijima, na podršci koju ste nam pružili u ovoj izuzetno uspešnoj poslovnoj godini, u godini kada smo uspeli da unapredimo naše kapacitete i da odrađujemo svoj posao mnogo bolje i efikasnije, a sve u cilju da budemo kao javni servis na potpunoj usluzi našoj opštini Aranđelovac. Ono što mogu da kažem da je jedan od prvih projekata koje ćemo realizovati izgradnja cevovoda za gradsku deponiju i ujedno za prihvatilište za napuštene pse. Postavljanje ovog cevovoda je dugogodišnji problem zbog visinske razlike, ali evo sada će i taj problem biti rešen. Ujedno prihvatilište za napuštene pse, njega je izgradila lokalna samouprava, mi ćemo finansirati napajanje vodom, u toku je nabavka vozila sa prikolicom, opreme i nameštaja i početkom godine ovo prihvatilište će krenuti sa radom, a s obzirom da je jedna od delatnosti koja je nama pridodana za rad i obavljanje zoohigijena, ovo prihvatilište će biti nama povereno. Takođe želim da kažem da evo već sredinom decembra stižu nam dva manja kamiona smećara, stižu nam zapravo vozila koje smo dobili koje nam je kupila lokalna samouprava. U početku će stići, znači u decembru, sredinom decembra, dva manja smećara. Oni će biti namenjeni za prikupljanje smeća iz glavne ulice i poprečnih ulica i zbog svojih gabarita bit će mnogo lakše da prolaze kroz glavnu ulicu i moći će da lakše uđu u dvorišta zgrada i da prikupljaju smeće. Veći kamion smećar, kamion kanalizator i kamion putar stići će nam već narednog meseca, znači u toku januara 2022. godine. Da li će ili neće biti vode, koliko je vodosnabdevanje ugroženo i da li je stabilno, kakvog je kvaliteta voda na česmama Aranđelovčana, rekla nam je Bojana Stanković, rukovodilac radne jedinice za preradu pijaće vode javno-komunalnog preduzeća Bukulja. Količina i kvalitet vode su uvek u žiži interesovanja kada su naši sugrađani u pitanju. Htela bih da napomenem da smo se mi u prethodnom periodu jako borili da imamo
dovoljnu količinu vode za naše potrošače i da ta voda bude dobro kvaliteta. Također bih napomenula da u većini gradova u Srbiji, kao što ste svi imali priliku da čujete, su bile uvedene restriktivne mere, nepopularne. Mi smo se trudili to da izbegnemo, iako je krizni štab odobrio restrikcije. Trudili smo se da obezbedimo dovoljnu količinu vode i naravno da ta količina vode bude, koja je obezbeđena, bude dobro kvaliteta. Također, htela bih da kažem da neki gradovi u Srbiji, neki javni vodovodi, između 30 i 40% vodovoda u Srbiji nema higijenski ispravnu vodu za piće. Mi smo u prethodnom periodu, u prethodnih godinu i po dana, uložili dosta sredstava da imamo urednost u vodosnabdevanju i u detekciji kvarova na samoj mreži. Uložili smo dosta sredstava kada je u pitanju oprema za detekciju kvarova i takođe velika sredstva u crpne stanice da bi imali urednost u vodosnabdevanju. Kupili smo nove pumpe, nove motore, nove kompresore za preseku, za izvorište vodica odakle se snabdevaju meštani sela Banja, takođe na Koti 500, odakle se snabdeva vrh Bukulje i naselje gore celo Bukuljsko, te vikendice, takođe naselje Top, i postigli smo, da kažem, dobar rezultat. Količina vode nije na zavidnom nivou, jako smo u teškoj situaciji, ali opet kažem, trudili smo se da naši potrošači to ne osete. Nikada nije bila gora situacija i nikada u poslednjih nekoliko decenija nismo imali ovako nizak vodostaj na akumulaciji Garaši. Naravno, pokazalo se da regionalni tokovi nisu uspeli da zadovolje potrebe opština i gradova koji su bili priključeni na njih. Mi smo se okrenuli ka našim alternativnim izvorištima, a to su reka Kačer i još jedna manja akumulacija, Rečica ili popularno mrestilište, kako je zovu naši sugrađani. Na Kačeru smo, više puta smo napomenuli, kupili nove pumpe, nove motore i sada ne dolazi do prekida u vodosnabdevanju sa reke Kačer u Garaško jezero, naravno uz poštovanje biološkog minimuma. I na Rečici smo ugradili novu pumpu koja je manje kapaciteta, da jednostavno ta voda kada dođe do prelivanja se ne gubi, već da je prepumpavamo u Garaško jezero i na taj način se borimo za svaku kap vode.